može da se kaže da nam nije bio dan, ali eto, videli ste sami kako je spremna ekipa Vrbasa. Mi smo pružile najbolje što smo mogli, ali izgleda nije bilo dovoljno. Ja bih zaista stvarno pohvalila ekipu Vrbasa koji se bori za viši rang takmičenja. Mislim da mi treba da tražimo bodove protiv nekih drugih ekipa. Jedino mi je krivo što je to, nismo malo bolje odigrale, a zaista i mi smo očekivali da im pružimo bolji odgovor.